Ali ono što je najvažnije za moju decu i mene je pre svega pitanje budućnosti. Kakve budućnosti, kakva će Srbija to zemlja biti? Da li će biti jaka i stabilna? Da li će nastaviti evropskim putem onim koji je išao i na kome je izgubio život i sam Zoran Đinđić? E pa, dragi prijatelji, dragi Šapčani, to je razlog zašto sam ja danas ovde sa vama. Da još jednom zajedno damo podršku našem predsedniku, budućem predsedniku Srbije, kako želimo, Borisu Tadiću.